Danas ćemo igra Clash Royale i zašto novi update, koji je zapravo ono prefora, to sam Dorian. Čime to 2v2, znači ono da se borite s bilo kojim. Onda ovo, evo mi je nešto najbolje. Imate, znači, nemate više samo 3, nego imate sad 5 ovih slotova. Da. I dolje. I stigle su nove karte. Mislim, stići će. Evo ih. Ovdje je malo na arenu da im pokažeš na primjer ono na kojim arenama. Znači, stići ću u arenu 10, ove dvoje, da. Onda u jungle arenu. U Frozen Peak. Če stići isto. Tu neće ništa. E, tu će. Tu će ona i Cannon Card izaći. I dalje više ništa neće. Okej, okay, idemo sad s Dorianom igrat. Čekaj, ovaj, novi. Aj daj, samo me pošalju. Jesam? Ja. Ti si više moj dek, ali tako, prijatelj. Da. Aj, vam ću dobro, znači imamo isti dek. E, to je moj dek. Samo da nekako. Ali odmah princesa, joj vidi, meni nije ušao. Okay. Joj, kako nam je damage napravilo, je ubilo nas se. Ćemo i samo sve ovako. Ne trebaš niš bacati. Ja ti stavio zvučnje da ću samo ovako. Voj me! Ode deme! Ovdje smo što? Kako je ne znam? Znaš što je level 9? Kad se ne level 10, ti se level 9. Kako su onda ovi 10? A ne provedno će to gori. Ne sada jebate, dok on dok Wizard dođe, tebi će se Kenan već istrojiti. Pa da, da dobijemo. Ok, Dorian, idemo neki napad, možeš. Okay, imaš ovaj. Ja ću napusti, ti se sad samo brani. Nemoj okay. Ti ništa napraviti, kad dođe ovaj bolu, nešto ovako, i ti... Ujebem ti. Dorian. Te poruke! Dominik, idu da dođete van, na upad. Ne! Kako dobro? Pusti, na tu stranu. Stavi nešto ovako gore. Stavit ću na drugu grebe. Ne, na drugu, stavi tamo! Da se ne može lik braniti. Ali grebe nema... Grebe ne može ništa samo braniti. Pa ipak nešto malo braniti. Treba ono biti nekako. Nemoj se braniti kad ti ovo gledamo. Ne, fosim. Sad se nemoj branit, sad će ti zaključiti sve tako. Da. Mlako ti lep. Sada neće biti što. Baš lijepo. Dobro, ne znam. Ok, jo. Kako ona peto? Da, sad ću s ove strane. Da mi krenu sa vizorom tamo. Ajde, ti isto stavim nešto gledaj. Kako, imaš gledaj? Ja. Ajde! Ja to vam. Ide ne. Sada ovaj dvoj baca ne. Ajde, daj, ajde, ne! A jebote, jedan. Kako nas sjebaš ovaj? Ajde, baci ovaj. Baci to! Evo, bacio sam! Ne, ne. Čezim. Gotovo. Ne, znaj, prva izgleda. Ne želim te. Ali ja ću, ovaj put ja ću uzeti dek sa ovim. Dek 3 masketir. Ok, mi sad imam samo po mog prijatelja koji me sad pitao ćemo van. Pa idemo sad po njega. Znači dok... Ajde. Znači za svak moj prijatelj ne dođe, drugi. Sad ćemo igrat, znači sve legendarne. Legendary deck, ali... Tako i on isto ima, protiv drugi. Tako je. Yes. Idemo, čekaj, pošalji. Da, ja ću. Evo, prihvatim. Čekaj. Ja mi ne dođe. Ajde. Ajde. Uff, ajmo da vidimo na šta će to ispast. Hula ide. Vidjeli ki već? Ne, stani malo, ej!
Ovo je kakva je bila dobra. A vidi da je bilo, ali smo kušali, ne, ali smo kušali onako, znaš ono... Znam. Ne, ovaj kušali. Jebi. Ma, cmizri. Jebi. Mislim se da će nekako. Znaš da su sada svi spelovi, kada je došao balance change, da su sad svi spelovi jači, ovaj, lupo jači kada su ono spelovi. Pa mir malo, jeb! E, znaš što ću napravit? Prvo, nemaj se što brani. Lava Gregor, evo, stavio sam lava i sad što je Gregor. Imaš ti Gregor? Da. Baci ga gore, ajde. Ovo ovaj ćemo što je, prvo ćemo. Uuu, pazi sad ovo, pazi sad ovo. E, vidi, evo, sad ćemo i Mirona Gregor. Mirona Gregor, Mirona Gregor! Vidi, evo, tre, tre Gregor. Gličala. Idu mi prebola, sam nikogu sada. Aha, aha. Mislim ovo čestno, mislim si ovo čestno. Ja sam kako ne. Idemo... Ja sam već otvorio tri crown chesta. Idemo još jednom da otvoriš crown chest. Ajde. Igramo za crown chest. Pa samo... Aha, da pošeli, pošeli. A šalji ti, evo dođeš tu. Dobro vidiš, sad moj osam ne kontakte. Neći ti vidiš ništa, kad idemo. Ajde, idemo, ja znam. Tako. Ne mogu ti vidjeti. Ako vidi tebe, to mi je dovoljno. Znaj, nek vidi se moj dek! Eto, ja sam moj kraj. Golok? Šta imaš? Igramo u fucking areni 9, tako javno. Da. Sar, mene može da. Ne, pa ja može. Ne kaže kaj je. Može ovdje, kaže se moj. Ujebem! Ok, pa pušim još ovdje. Kak je odustajemo reći. Odustajemo. Wow, šta? Čekaj, napravit ćemo opet ko prošlo put. Čekaj da lava stavi, nisam može počinu. Ajde, može, pa ću ono... Ne čuvaš grevijer, imaš grevijer. Da, imam. Cyclone, stavi iz elektrovizor da princes. Iza princes iz elektrovizor, da princes da elektrovizor, majmo. A ne, tu mogu da to evo. Da smiri, ja. Dobro, čekaj, ja ću sad staviti iza, evo. Pa ću ono. Onda ćemo mirovati. Mirovati. Ne, njega, majmune! Šta ćemo? Ja ću bandita, ono je već ovo ja, ono to je dobro. A i povećava se jedan bandita. Idemo sada! Dabu, grevi! Ne, ne! Baca na grevijardo! Jebem ti, stavi se! Kako nas je? Ok, meni se opet igra sad, neće, ne bih. Ne, meni, ovo je, čiste ovo, znaš što se. Da. Daj samo ovo, staj pauzu jer da se ljudi ima da idemo u drugi metal. Idemo drugi metal, da vi ne ima nas u drugom metalu. Drugi je prošao malo loše. I nastavljamo Legendary Witcha. I nemoj klitet opet po kranu, hoću kad uzim idemo i da. Ima da se vidim, to je tako zgodan. Gdje je lepila sada? Good luck. Good luck. Good luck. Ti si vrag. Isto mi ima biti luk. Dobro. Dobro, dobro. Ja, skram. Čekaj, nemoš. Još više nego spremljan. Ja ću staviti ovako hanka. Okej, a ću najtić. Ne, još. Znači, vidiš što ovih stane. Ja se nisu sudila. Uuuu, kapu! Okej. Uuuu, kapu! Pazi ti, lava! Bam! Idemo sad, ajde, daj! Ujebe. Miruj, klon! Sve miruj! Aaaa! Predivno. Miruj, ajde! Ali ja što da bi jednako bi? Da. O ne. Slučila sam se. Čekaj, ja ću napraviti neki mini kuša, ne znam koliko će to raditi. Ti isto nešto dobro. Ja mogu. A jebem ti. Neke, nije, kriram isto. Da bi se brali grejiva, pa bi grejiva. Super kombinacija, grejiva ili su grejiva. Ta-bom! Dva... Vidi mag je zaledio, tvoj nije majko. A moj je umro i onaj. Ha, da te umro. Baš lijepo. Nije pokrati glasno, kako na kartu nije.
Ajde, zavis od tog kova čvore jedno. Ajde, lupi ga tom sjetkom, tako. Ajme. Nema, budi dobro. Ajmo. A pičke. Usliši mi se jedna. Ne volim. Usliši me. Poliži mi se jedna. Oh my god! Mi imamo samo full legendary deck, oni imaju pravi deck. Samo čeleći, kako je bužno. Pustite me, ja sam se igramo. Možda bude nešto. Možda, ooo, oh, jes. To je bilo tako čudno što sam vidio. Ne pusti, morate. Kaboom. Ujebem. Ja ću isto kaboom. Ja sam cijela ok. Kabum! Dupli elektronizam. Sad ću bez veze na log. Ja da sam imao, čekaj, ću stignu. To sam imao. Okej. Ljuti se, pičko, evo ti. Gustar. Sam bili na pedalini i ovaj kraj videa, znači, nismo mogli dovršiti. Sada nam se bilo super, sam otišao malo na pedalinu, da se vidimo u sljedećem videu.